mošti, imam otac duhovnika, svoga i to je ono najbitnije i najvažnije za spasenje duša. Imamo i te konac za spavanje, konac da se spava, vić kaže bila si u Belom manastiru, pa ću te napisati moj ime. Pa ti ovo prenesem od polaka. Da, mislim da se ona seća, samo ne znam da... Pa ne znam nije o kako mi stanje, znam da dugo ne dolazi. Znam, ja mi se stanje. Ali ja, sveća kao što je čas malo. Bila, ja nju znam. Da, bilo je dugo, sećam se da je svi dovodi, evo, ne može da... Znam. Bila je neka iskušenica dobrila. Zaustavljamo. Pokažem da tamo isto ti šipa pripravljaju. Ne, moram da postoji.